U potrazi za novim prilikama, sa željom da se dokažete, otišli ste iz svoje zemlje. Imate razlog za ponos i zadovoljstvo. Stekli ste resurse i mnoštvo novih ideja. Znanje, stručne kvalifikacije i vredna iskustva. Da li ste spremni da ih podelite u Srbiji? Profesionalno angažovanje, ulaganje ili razmena znanja mogu upotpuniti vašu karijeru, ali i predstaviti značajan korak za napredak u Srbiji. Uključite se. Vaše znanje i iskustvo mogu da pokrenu velike stvari.